Teodora Bilanović naredno je birala svog mačo muškarca. Najpre odlučila da propita Anđela Rankovića, Marka Janjuša Janjuševića i Lazara Čolića Zolu. Da li bi vam smetale moje svirke, pitala je ona. Iskreno bi, morao bih ja sa njom ići, atraktivne pevačice same da i tu ne dolazi u obzir, rekao je Janjuš. Da li delite svoje financije sa partnerom? Mislim na zajednički budžet, nastavljala je Teodora. Zajedničko ako je nešto ozbiljno, naravno, rekao je Zola. Da li ste ljubomorni, rekla je Teodora. U nekim granicama da. Mene više iritiraju neki principi, zbog toga budem ljubomoran, ne zbog momaka, rekao je Anđelo. Da li imate komplekse? Pitala je Teodora, svi su se složili da ne postoje osobe bez ikakvog kompleksa. Jovana Tomić Matora odmah je reagovala zbog Teodorinog pitanja o financijama, pa ostala u čudu. Ipak, za drugarka se odlučila za Anđela.